kako spaliti 140 miliona dolara i imati manje igrača nego EBL gledalaca. Platiš 70 evra pa ti naplate i vazduh koji dišeš. Prvi čovjek sa Neuralink čipom u mozgu i za kraj gledalac postavlja prava pitanja. Sa mnom u studiju je samo Šangaj, ja sam i dalje, boga mi, uspavan od Majora, tako da ćao Šangaj. Zato je ovako sporo pričam, a? Samo Šangaj. Samo Ljuba i samo Šangaj. Šangaj. Čak Šangaj. Čak Šangaj je sa mnom u studiju. Šamar za šamar, video igra potvrđuje koliko je Will Smith propao. Iako je Tencent jedna od najbogatijih kompanija u ovoj industriji, vrte pare i brojeve koje bismo se mi mučili da pročitamo, nisu ni oni imuni na ozbiljne failove. Prošle godine ih nije mazila, što je evidentno, obzirom na igru za koju niko nikad nije čuo, Undone, a po originalnom planu trebalo je. Jesi ti čuo za igru Undone? Dok nisam pročitao. Meni je nekako poznato, negde u malom mozgu mi se nalazi Undone. Ništa, nula. Nula bodova. Pompičić, bred. Pomplit. Ne samo da je igra imala budžet od 140 miliona dolara, već je jedan od likova bio Will Smith koji je imao zadatak i da promoviše igru. A kako su vrhunski posao svi u lancu odradili, govori činjenica da igra trenutno ima oko 1000 aktivnih igrača. U čemu je problem? 1000 aktivnih igrača, babe, to je ozbiljna brojka za jednu indie igru od 140 miliona dolara. Ali ovo je XY put da vidim da ljudi pravi istu grešku, pokušavaju da jašu tu popularnost nekih mainstream popularnih ljudi, umjesto samo da naprave dobru igru. Ko želi da igra igru zbog Will Smitha u igri? A ne, a zamisli... Nađite mi jednu osobu. Realno, od ovih 140 miliona evra, 100 miliona je otišlo za Will Smitha, za reklame, za ne znam ja, šta je 40 miliona u razvoju. Zamisli da si uložio 140 miliona u razvoju. I platio Mr. Beast-a milion. Imao bi bukvalno popularno. Imao bi da, imao bi zapravo 10 od 10. Da, Shroud milionče, brate, i uvazi. I lagano, eto, Šangaj je sve provalio, samo još treba da nađe način kako Fortuna pravi pare od njegovih planova. Znači, ova igra ima manje ljudi nego što gleda EBL, samo što se naš Will Smith zove Delić i ne imamo 140 miliona dolara. Zamisli šta bismo mi radili sa 140 miliona dolara, bez Will Smitha, ne treba nam. Isto ovo, 100%. Platiš 70 evra, pa te onda još lupaju po džepu za svaki fast travel. Šta? Zvuči kao distopijska šala, u stvari je realno stanje u videoigrama. Napravio sam pauzu pošto im je trebalo vremena da mi spuste tekst u prompteru. Ovaj put se na ovako hrabar korak punjenja džepova odlučio Capcom u igri... Jesi ozvučen? Ne, brate, pa došli samo s Ljubom. Aha, lepo. Što ste dali Ohio da čita, brate, GG? To je bila greška. Nismo mu dali. Ne, samo da znamo. Nismo mu dali. Ne znam što ga nismo prekinuli, to je bolje pitanje. Ko ne zna, dve prosto proširina da izgovori, a ne da pročita. Pozdrav za Ognjena Pejića, koji trenutno nije s nama. I neće više biti s nama. Izvijete, što se prekinu, morat ćete kao malo u montaži. Sve će to Miki da reši. Jel ide Kante, Ljubav? Ide Kante! Okej, ovo je bilo najrandom cameo ikada. Šta bismo mi radili sa 140 miliona, da se pitam. Ovaj put se na ovako hrabar korak punjenja džepova odlučio Capcom u igri Dragon's Dogma 2. A šta sve možete da platite vašim teško zarađenim parama je pik kreativnosti. Fast travel plati ako nemaš retki item. Hoćeš da napraviš neku kozmetičku izmenu, plati 2 evra svaki put. Želiš optimizovanu igru, zaobiđi Dragon's Dogma 2. Svaka čast Capcomu. Iskreno, ja ne vidim problem s ovim biznis modelom. Uzmeš mu pare i onda mu uzimaš još malo pare. Još malo. Čemu je problem? Još malo pare. Savršeno. Ja da sam executive, brate, ja bi lika koji je ovo smislio ovako, gađu bi ga tim parama, brate. Samo. Za igrača užasno, za lika koji zarađuje pare. Top. Top. Ili si u play-offu ili ćeš igrati CSGO Empire Cup. Ha, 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 nice. Mi pobeđujemo svakako, a najbitnije je po nas ovde i naše mentalno zdravlje da je G2 nekako uspeo da se dovuče do tog finiša. Grebali su i rukama i nogama, čupali su Virtus Pro kablove i to u bukvalnom smislu te reči. Ali sve je fair kada je u igri mesto u Royal Areni. Ne kapiram, pazi, ja sam skroz mi je žao Virtus Pro. Šad. Ne, ali zaista, bila je jako nefer situacija i G2 je realno tu rundu trebalo da izgubi. Ali šta očekuju ove Twitter NPC-evi, šta očekuju oni od G2-a da se kao izvini, preda meč i naguzi se, ne razumijem? I da ih ne tovare na Twitteru, to mi apsolutno nije jasno.
još pritom peca se, ja mislim, čak. I lepo izjasnio, lepo objasnio što se desilo. I na sve što je G2 ikada objavio u poslednja dva dana, uvek je neko napisao, kako vas nije sramota? A buraz, ali to su likovi koji su ono, pao im tiket. To je jedini način da ti budeš toliki NPC da tako nešto napišeš. Znaš, kao, brate, samo ne znam. Na kraju G2 se pridružuje družini od 8 najboljih CS timova na planeti, barem za sada. Krajem nedelje nas očekuju preozbiljni mečevi. U četvrtak gledamo Cloud9 i Vitality, pa FaZe i Spirit, dok u petak dan otvaraju Navi i Eternal Fire, a onda san svakog privatnog kardiologa i psihologa u Srbiji i šire, G2 igra za prolaz dalje protiv Mauza. Moj sistematski premija samo skače, brad. jao, kako bih voleo da G2 pobedi Mouse. Ali ako i jedni i drugi budu igrali kao što su igrali u Elimination Stage-u, ne piše se G2 dobro. A možda sada, možda scale-uju. Misliš? Što dalje idu, oni to bolje igraju. Tako je. G2 jeste ta ekipa. Njima kada ide dobro, ide top. Njima kada ide loše, ide... Tehnički nama najviše odgovara da svaki G2 meč bude kakav je i bio do sada. Znači da bude, ali ono, gađanje blatom dok se ne dođe do neke pobede, jer to znači više gledalaca, više pogledanih sati i tako dalje. Upravo tako, cilj je da G2 odigra 3 mape, 65 overtime-a i prođe dalje. Tako je, peto znaš šta radiš. Eto da, sredinama. Pre oko 2 meseca Elon Musk je objavio kako su on i njegova firma Neuralink uspešno ugradili prvi ikada čip direktno u mozak ljudskom biću. A vaš posao je samo da zapamtite ime ove legende. Nolan Arbo. Arbao. Ajde, nema veze. Što da ne, može i tako. Ovaj 29-godišnji kvadraplegičar se 2 meseca oporavljao od ove operacije i šta mislite da je prva stvar koju je uradio kada se osjećao malo bolje čak 8 godina nakon saobraćaja nesreće koja ga je ostavila paralizovanim? Zavrtao je partiju Civilization 6-ice, tačno se vidi da je jedan od nas. Ja ne mogu da verim. Neki bukvalno ugradio taj čip, bio je ono... Šta bi ti uradio? Pa vero, evo, ja ne bi upalio Civ 6, ja bi možda Age of Empires opičio, jetata. Ali on je bukvalno to ugradio... Pazi, za nekoga ko nije gamer, upalili ste istu igricu. A on jeste gamer. On jeste gamer. Mislim da mu je čak citat bio... Pre su morali kao da mi pomažu da bih ustao, sve uspravo i tako dalje, a sada je top. Jer mogu da ležim ceo dan i 8 sati da igram Civ 6. Jer 8 sati mu traje baterija. Au, brate! Insane. Lik je samo prešao igra. Svaka čast, iskreno svaka čast. Zašto sam ponovo dobio isti tekst od režije? A u fazonu su... Ajmo ponovo. Pokušaj bolje. Možeš ti to bolje. Ajde. Ajmo polako. Ne žurim se ja nigde. Da, imamo mi vremenom. Teraj. Još malo? Ova. Tako. Japanski Batman, ogi da je ovde nešto bi rimovo uz to. Japanski Spider-Man, ne, to je Rise of the Ronin, novi samurajski open world RPG koji nastavlja trend igara smeštenih u feudalni Japan. Blok, pariranje, korak u stranu ili nazad, svaka akcija je od krucijalne važnosti u većini encountera. Čak i na najlakšim podešavanjima igra ne postaje klasičan hack and slash, već se mora poštovati osnovna mehanika borbe. Povratni napadi koji ruše protivnički ki... Inače, igra je izašla prošle nedelje i već može da se pazari, a narednih par dana ćete moći da ispratite i gameplay kod Sajne na streamu. Prelazim na YouTube komentar gde Bojan Simić kaže kad je IBL finale, Šanje, kad je IBL finale? 5. aprila, tako je bre, zaboravio sam na sekund iskreno. 5. aprila. 5. aprila Spike Syndicate, B5, borba za titulu šampiona Balkana, kada već znamo ko zapravo igra EMEA Masters, a tamajni da ih onako ispratimo lepo u Evropu, jel tako, Šangaj, tako je. Ne znam da li smemo da kažemo dalje objavljeno kada kreće EMEA Masters. A, reci, brate, šta? A, ne znam, napomenu. Riot ne gleda GG. A, tamo negde polovinom aprila ide. Eto, odlično. Polovinom aprila kreće EMEA Masters. To je bilo to za ovaj put. To je bilo to za ovaj epizodu GG-a. Ja sam Ljuba, mi se vidimo sledeći put. Ćao!